I dalje svi pričaju i komentarišu zašto se Nenad Macanović bebica ovako ponaša. Zadrugari posebno ukazuju da on možda ima neke psihičke probleme te upozoravaju Kuliće da se pripaze preduzetnika sa Koteža. Marija Kulić, koja posebno brani bebicu, primetila je i samo njegovo čudno ponašanje. Podstaknuta pričama zadrugara, Kulićka je počela i sama da sumnja u to i predložila da njen potencijalni zet posjeti psihijatra. Ona se zabrinula pošto je njena ćerka Miljana Kulić rekla kako strahuje da će bebica je ubiti. Posle zadruge vodim Nenada na psihijatrijsko veštačenje. Želim da znam da li je normalan ili psihopata. Otkako mi je Miljana rekla da se tokom njihove svađe namerno zakucao kolima u banderu, zabrinuta sam. Ne verujem da je baš tako bilo, ali me je to ipak poremetilo. Ja ga volim, ali je mnogo čudan. Naprimer, oprostio je prevaru sa Zolom bez reči, a to nijedan muškarac ne bi uradio, kaže Marija. Ona dodaje da je ne zanima da li Macanović laže o svoje prošlosti, već samo da li bi mogao da naudi njenoj porodici. Zabrinuta sam za Miljanu i Željka, samo želim da znam da li je Nenad normalan i da li bi mogao da ih povredi, kako svi pričaju. Što se tiče njegove prošlosti, to me ne interesuje. Čak i ako nas je lagao u vezi sa bivšom ženom, decom, porodicom, briga me. Važno je da je pažljiv prema Miljani i Željku, ali i meni i Siniši. Na ovu temu nadovezao se i Miki Đuričić, koji smatra da je Nenad lud. Njemu šta god čovek da kaže, on se smeška. Hladan je kao špricer, ne bi me čudilo da samo jednom pukne i sve pobije. Siguran sam da je lud, pričao je pčelar iz kuće.